Αγνή παρθένε δέσποινα, αχράντε Θεοτόκε. Νύμφια, νύμφευθε, παρθένε μη. Životinje, sakrivajte se, evo ih lovci dolaze. Teško je biti lovac. Baš sam umoran. Noge me bole, a toliko sam gladan da bih mogao mene. Tiše, ne viči, oteraće životinje. Ne vredi, osjetili su da smo u blizini. Ja predlažem da završimo sa lovom. Da završimo sa lovom. Ne pada mi na pamet. Vas dvojica ste isti kao princ Rasko. Uopšte nemojte da uživate u lovu. Što to pričaš? Eno već se svi lovci vraćaju u grad. Jedino vas dvojici dalje lovite. Zar vam nije dosta ubijanja? Pustite i ostale lovce. Mi ćemo da ulovimo još puno životinja. Čemu tolika pohlepa? Psst, tišina. Pomaže Bog! Jeste li završili sa lovom? Opet ste mi propastili šansu da ubijem pticu. Pa zar nije lepša živa ptica od mrtve? Naravno da lepše. Ne vredi, životinje su se sakrile. Najbolje će biti da odemo dublje u šumu. Neka ih je medved otera. Veliki lovci su se dali u beg. Prinče Rasko, u ovom lovu jedino vi niste pogodili nijednu životinju. Na turnirima pogađate u centar meta. Nije mi jasno, kako ništa niste pogodili? A šta da se radi? Nisam imao dovoljno lovačke sreće. Šteta, vaš otac će biti jako tužan. On se nada da ćete ovoga puta imati sreću u lovu. Ja se pitam, kako ti do sad nisi shvatio da princ Rasko neće da ubije životinje, kad nišani on namjerno pomeri luk da bi ih promašio. Pa nemojte se raspravljati. Ako Bog da, danas ću ja imati uspešan lov. Tako vas volim. Pa ima li šta lepšno kad čovek uzme strelu, a tamo neki jelen na proplanku i onda zapne šluki. Pazi, eno ga jelen. Pa zar nije lepše živi jelen od mrtvog? Pomaže Bog. Pomaže Bog, časni oci. Juče sam vas zamolio da dođete na ovo brdo da bismo zajedno krenuli na Svetu goru. Hvala vam što ste došli. Prinče Rasko, ti želiš da postaneš monah, ali molim te razmišljaj još malo. Do sad si živeo u raskoši i bogatstvu, monaški život bit će previše težak za vas. Otac Danilo je u pravu. Ostanite ovdje i budite vladar ove države. Ne, Vaš otac želi. ne želim da budem ni vladar, ni bogat čovek. To su prolazna bogatstva. Nisam se ja radi toga rodio. Ali monah daje zavet da će živjeti siromašno i moliti se Bogu i za dobre i za zle. Znam, ali pogledajte na primjer ovu divnu šumu. I male i velike životinje u njoj. Svima je Bog dao radost i mir. Jedino je čovek zbog pohlepe izgubio mir u duši, a duša je najvrednije blago. Otac Danilo je u pravu. Džabe čoveku ako ceo svet ima, a duša svoje izgleda. Molim vas, povedite me na Svetu goru da se tamo molim za ceo svijet. Svi su zauzeti lovom i niko neće ni primetiti da sam otišao. Prinče Rasko, vidim da je tvoja odluka čvrsta, odvešćemo te u manastir Pantelejmon. Hvala vam, časni oci. Konji su dole kod puta, nahranjeni su i spremni za polazak. Jeste li ga vidjeli? To je pravi čovjek. Pravi čovjek. Da, pravi čovjek. Ne otima, ne ubija. On se brine i o biljkama, i o životinjama, i o ljudima. On je istinski čuvar sveta. Šteta što je otišao. Ja se njega uopšte nisam plašila. Da, jeste li vidjeli? Spasio mi je život. Sakrivajte se, životinje. Evo ih lovci ponovo dolaze. Princa Rastka nigde nema. Kada ste ga zadnji put vidjeli? Ovdje je ostao. Nadrljali smo ako ga ne nađemo. Naš vladar Stefan Nemanja je besan kao ranjeni lav. Ne nađemo princa Rastka, oprostite se od života.
Tić ko nama, a šta ako onaj medved ubio princa? Nema ga nigde. Vaše svečanstvo, ovde smo ga zadnji put videli. Ja se plašim da je on stradao od medveda. Niste ga smeli ostaviti samog. Ipak, što više razmišljam, sve sam sigurniji da je princ Rasko iskoristio ovaj lov da bi pobegao u manastir. To je sasvim moguće. Vidio sam ga juče da razgovara sa svetogorskim monasima. Da, oni su danas otišli na Svetu Goru. Ne gubite vreme, na konje i krenite u poteru za njima. Baš me interesuje će li lovci stići princa Raska. Nas zanima. Slušajte me, ptičice selice, već je krajnje vreme da mi krenemo na jug. Ali pošto svi želimo da saznamo šta se desilo sa dobrim princem Raskom, svratit ćemo na Svetu Goru da ga vidimo. Pa to je divno. A kada se budemo vratili, pričat ćemo vam šta se tamo desilo. Srećan vam put, srećan vam put. Sveta Gora. Sad smo na obali Egejskog mora. Vi, koji prvi put letite na jug, treba da znate da mi svake jeseni i proleća dolazimo na obalu ostrva da se odmorimo. Lepo je ovde, zar ne? More miriše, drveće šumi, monasi pevaju, zaista je predivno. Znaju li mladunci da Svetu Goru zovemo baštom presvete Bogorodice Marije? Naravno, svi oni znaju da je presveta Bogorodica zaštitnica svetogorskih monaha. Ovde ćemo se lepo odmoriti i pomoliti. Vidjet ćemo našeg princa, monaha Savu, a zatim nastavljamo let za jug. Imate li neko pitanje? Imam ja, recite nam, prije koliko godina je naš princ Rasko otišao na Svetu Goru i kada je on postao monah Sava? Naš princ Rastko je postao monah Sava tačno pre 10 godina. Mamice, i ja se sećam tog dana. Iako sam tad bila mala, sećam se da je ogromna potera na brzim konjima jurila za njim. Da, ja se sećam toga. Mi smo tad poleteli visoko, visoko, a leteli smo brzo. Bila je to baš dobra jurnjava. Baš je bila dobra potera i hvala Bogu dunu povoljan vetar koji nas je nosio i mi smo zahvaljujući njemu stigli na vreme u manastir. I vojnici su stigli na vreme. Iako su pronašli princa, nisu uspeli da ga vrate kući. Tako je, princ Rasko ih je nadmudrio, jer su ga odmah te večeri zamonašili. I onda je on postao monah Sava. I eto, dečice, tako su se vojnici morali vratiti kući bez princa. Šta mislite? Da li on zanosno baš mi ptice iz njegovog kraja? Ne znam, ljudi kažu da mi ptice ličimo kao jaje jajetu. Kakva glupost, baš se razlikujem. Ko zna, možda on misli da su mi neke svetogorske ptice. Eno ga! Gde je? Eno ga, ide onom kamenom stazom. Kao i uvek nosi torbu na leđima i obilazi svetogorske pustinjake. Da, nosim hlebove, to je najteže poslušanje. Zašto je to najteži zadatak u manastiru? Zato što mora puno da pešači. On ide i po kiši, i po vetru, do najudaljenijih isposnica, u kojima žive monasi pustinjaci. Hoda bos po oštrom kamenju i moli se Bogu. Ja se njemu neizmerno divim. Velika je sila u tom čoveku. Da,
upravo si. Za ovih 10 godina toliko je duhom postao jak da pored njega i najveće zveri postaju mirne poput gubica. Jao, šta ti je? Juče sam čula od Galeba da su se na Svetoj gori pojavili neki razbojnici. Razbojnici? Da, došli su da pljačkaju ljude i manastire. Nisam verovala da je to moguće, ali stvarno, Pa gde su? tamo se kriju. Otac Sava ih ne vidi od drveća i ide pravo prema njima. Brzo, idemo do njih, možda ćemo moći pomoći. Ceo dan je prošao, a nikoga nismo napali i opljačkali. Da, dan nam je načisto propao. Ma ne brinite vi ništa, dan je pred nama. Dosad smo toliko ljudi do gole koša opljačkali, a ti sad sumnjaš u našu banditsku sreću. Ne vredi, dan bez pljačke je propao dan. A misliš da za mene nije? Pa ja sam bio razbojnik još dok si ti bio beba. Tiše, konačno se sreća smehnula. Ide putem neki monah i nosi džak na leđima. Džak na leđima? Pa to je sjajno. Sigurno u džaku nosi neko veliko blago. Brzo da napravimo zasadu. Ti glumi prosjaka, a mi ćemo ga ukoliti. Oče, pomaže Bog, udelite koricu hleba u gomilu siromaha, gladan sam, već dugo ništa nisam jeo. Bog ti svako dobro dao, daću ti komad hleba. Ove ostale hlebove nosi monasima pustinjacima, ali na pola sata hoda odavde nalazi se manastir Vatoped. Idi tamo da se okrepi. Ma šta ti to pričaš? Daj tu torbu ovamo, da vidimo šta ti to nosiš. Sigurno vreći nosiš nešto vredno? Hvala Bogu. Naravno da nosim nešto što je vredno. Hleb je jako vredan. Čekaj, obična gomila suh hleba je za tebe vredna. Taj hleb je jedina hrana ljudima koji se mole za ceo svijet. Pa i za vas, grešni. Ko je lud da se moli za razbojnike kao što smo mi? Monasi pustinjaci se mole za sve, pa i za vas, jer oni imaju duše za ceo svijet. Nego, pustite me da im odnesem hleb. Ma nećeš ti nigde ići. Mi smo tebe zarobili i kad već nemaš nikakvog blaga, mi ćemo te oteti. Da, mi ćemo te oteti. I prodat ćemo te kao roba na pijaci. Za mene ćete dobiti malo novca, a svoje duši ćete puno nauditi. Kakva duša? Nemam ja duše. Moja je odavno pocrnela da crnja ne može biti. Da, pocrnela je, ali odbaci greh i ona će ponovo da zasija. Kad biste samo znali koliko znači pred Bogom molitva svetogorskih pustinjaka, odmah biste me pustili da im odnese hleb. Ne grešite dušu otimanjem suvog hleba. Ja ću da... Ma idi. Uzmi svoju vreću sa hlebom i odlazi. I pomoli se za nas. S Bogom i nek vam Gospod i presveta Bogorodica Marija podere mir u duši. Šta je s tobom? Pa ti si načisto poludeo. Zašto si ga pustio? Ne znam. Kako ne znaš? Ne znam zašto sam ga pustio, šta me zapitkuješ, ne znam. Zašto ga nismo prodali na pijaci? Zato što je onaj monah jako neobičan čovek. Pravo je vođa. Jeste li vidjeli? Te monah se nas uopšte nije plašio. Znači da naše oružje ne može njemu ništa da naudi. Hteo sam, ali jednostavno nisam mogao biti za prema njemu. Prosto, kao da ja nisam bio ja. Tako sam se ja osjećao. Nisam ni ja mogao biti za. Šta se to sa mnom desilo? Ma svi vi ste obične babe. Nismo babe i to ću ti dokazati. Jer si čuo tog monaha? Na pola sata odavde nalazi se manastir Vatoped. Čim sutra svane, idemo da ga opljačkamo. To mi se već sviđa. Onda da krenemo na put. Presvetoj Bogorodici, razbojnici nisu mogli da naude ocu Savi. Da, ovi razbojnici su poznati kao veliki krvnici, ali ništa mu nisu mogli, jer njega Bog čuva.
Pomaže Bog, oče Danilo, blagoslovi. Bog te blagoslovio, oče Savo. Uspeo si da monasima razneseš hlebove i da stigneš na službu. Mora da se celu noć pešačio. Slava Bogu, nebo je bilo zvezdano, pa sam lako pronalazio puteve. Jesi li se umorio? Nisam, pešačim i molim se Bogu i dobro mi je. Tvoje tijelo je naviklo na kišu, vetar, na dugotrajne pešačenje. Oprosti mi, oče Savo. Oče Danilo, šta da ti oprostim? Oprosti mi. Ja sam mislio da je nemoguće da bogati princ postane monah, a ti si postao veći podvižnik od svih nas. Uz Božju pomoć i nemoguće postaje moguće. Monasi koji dolaze govore da će tvoj otac uskoro da dođe ovdje na Svetu Goru. Zaista? Hvala dragom Bogu, baš si me obradovao. Nekada je tvoj otac Stefan Nemanja bio veliki vojskovođa i veliki vladar. Iako si najmlađi od njegovih sinova, on je najviše cenio tebe i želeo da ti preda vlast. A kada si došao ovde, on se nadao da će se kući vratiti sa vojnicima. Da, nadao se i bio je tužan. Zato sam mu često slao pisma i molio sam se za njega. I hvala Bogu, tvoja pisma su ga potpuno preobrazila. I na kraju i on poželao da postane monah. I eto, zamonašio se u manastiru Studenici. Da, pre 1,5 godina moj otac i majka su se zamonašili. On je postao monah Simeon, a ona monahinja Anastasija. Svi koji dolaze iz Srbije govore da je on postao jedan od najboljih monaha. A kad tvoj otac, monah Simeon, dođe ovdje na Svetu Goru, hoće li on biti u ruskom manastiru Pantelimonu ili ovdje u grčkom manastiru Vatopedu? Doći će u grčki manastir Vatoped. Nažalost, mi Srbi još nemamo naš manastir, ali ima jedan zapustio manastir Hilandara, pa se misli da na njegovim temeljima podignemo srpski manastir. To bi bilo predivno. Onda bi mi Srbi imali naš manastir na Svetoj Gori. Daće Bog i presveta Bogorodica. Čudno. Otkud našla ovoliko pticu u dvorištu? Oče Savo, meni se čini da su one za tobom došle. Neverovatno. Našao sam mali hrastov list. Otkud hrastov list ovdje, kad u blizini nema ni jednog jedinog hrastovog stabla? Zanimljivo. Možda ih je neko od ovih ptica u kljunu donela. U mom zavičaju ima puno hrastova. Ako su ga ove ptičice donele, onda su one moje zemljakinje. Izgleda da jesu. Oče Savo, meni se čini da ti danas imaš puno gostiju. Hvala vam ptičice na poklonu. Doneli ste mi baš lijep list. Stavit ću ga u Bibliju. Ove ptičice su predivne. Eto, mi se molimo Bogu da ljudi budu bolji, ali osjećam da ima puno ljudi koji greše, naročito prema ovim malim životinjama. Da, mnogi ih muče i ubijaju. To se ne sme raditi. Ovo je manastir Vatoped. Slušajte me dobro, čim uđemo u manastir, krećemo sa napadom, je jasno? Jeste. Pomaže Bog, dobri ljudi. Kuda ste krenuli? Bog ti pomogao, starče. Evo, krenuli smo na molitvu u manastir, a mi smo stranci, pa ne znamo ko će nas pustiti. Hoće. Ja tu često dolazim, pa ćete sa mnom ući. Eno, i otac Sava je tu, baš njega tražim. Gledajte tamo, eno ga onaj monah što smo ga juče napali. Valjda nas neće prepoznati. Pomaže Bog, dobri ljudi. Pomaže Bog, oče Savo, blagoslovite. Oprostite, recite mi ko je onaj monah? Jedno me noge drže. Vidim da nije Grk. Evo, izvolite i sedite ovdje, odmorite se. To je monah Sava. On je Srbin. Nekada je bio bogati princ. Bogati princ? Dobro nam došli. Bolje vas našli. Mi smo se juče sreli, jel tako? Da, mi smo se juče sreli, a danas smo došli radi blaga. Radi blaga? Radi kakvog blaga? Pa, radi pravog manastirskog blaga. Mi nismo dobri ljudi. Znate, mi smo došli do pljačka. I?
Reci nam istinu, jesi li zaista nekada bio bogati princ? Jesam, bio sam. A juče smo te videli kako bosonog ideš i nosiš hleb u džaku. Meni ništa nije jasno. Kako neko može se odrekne svega i da postane siromašan monah? Objasnit ću ti, ali mi prvo reci, šta je najvrednije u tvom životu? Šta je najvrednije? Pa, imam puno sakrivenih vreća sa blagom i... Da, imaš puno nakita, lepog, ukrašenog, to vredi čitavo bogatstvo. To blago koje ti imaš nije tvoje, jer si ga otimao od ljudi. Ali imaš ti jedno, mnogo vrednije blago, koje nisi nikome oteo, već si ga na dar dobio. Blago koje nikom nisam oteo. Nemam ja tako blago. A gde mi je? Tvoje najveće blago je duša koja je u tebi. Duša? Nemam ja duše. Imaš, do duše, izmučio si je, ali je još imaš. Možete sve popraviti. Kasno je oči za nas. Mi smo propali ljudi. Od nas su svi digli ruke. Nije kasno. I vi se možete popraviti. Mi, zar i mi možemo postati ljudi? Ali mi smo toliko lošeg u životu uradili. Pokajte se, popravite se i Bog će oprostiti. Jer Bog je čoveka stvorio dobrim i da dobar bude. A to što je loše, to je plod greha. Kad bi naše duše bile kao kad smo deca bili. Pokajte se, popravite se i Bog će oprostiti. Evo, uskoro će služba početi u crkvi. Hoćete li da uđete da se zajedno pomolimo? Hoćemo. Oče Savo, tvoj otac monah Simeon je došao ovde na Svetu Goru. Cijela njegova svita je tamo iza manastira, a on, evo ga, žuri da te što pre vidi. Moj otac dolazi. Moj otac. Nisam ga video više od 10 godina. Pomaže Bog, sine moj. Oče, blagoslovi me, oče. Bog te blagoslovi, sine. Bože, kako si me danas obradovao. Hajmo, braćo, da se pomolimo, da se zahvalimo Bogu na ovom divnom danu. Donosimo vam lepe vesti. O, drage laste, opet ste stigle kod nas. Pričajte nam, šta ima novo u svetu? Na Svetoj Gori sada zajedno monah Simeon i monah Sava. To je predivno. Čim su njih dvojica zajedno, osjećam da će nešto lepo da stvore. Upravo si, njih dvojica već grade srpski manastir Hilandar. Taj manastir će biti prava riznica svakog dobra. On će mnogim ljudima pomoći da postanu još bolji ljudi. Da, već se puno ljudi popravilo zahvaljujući Svetom Savi.
A što je s onim razbojnicima? Jesu li se i oni popravili? Naravno, oni su napustili razbojnički život i postali su dobri, pošteni ljudi. Nego Laško, da te pitam nešto. Pitaj me. Čuo li moj nekadašnji imenjak onaj list što sam mu poslao po tebi? Naravno, sa tim listom označava pročitane strane. To je predivno. Hvala dragom Bogu, moj imenjak izrastao u velikog čovjeka. Kako je to lepo. Kad bi se ljudi trudili, da im duša bude čista, ne bi pravili greške i svet bi bio tako lep. Da, tada bi svud cijela ljubav. Svud ljubav sja i ljude neka spaja, za nju živim ti, za nju živim ja, nek ceo svet za ljubav zna. Kad jednom vidiš ptica let, jer neki nežni cvet, znaj to je ljubav, kad svoju ruku nekom daš, u srcu dobro znaš, da je ljubav to. Nek svud ljubav sja i ljude neka spaja, za nju živiš ti, za nju živim ja, nek ceo svet za ljubav zna. Zbog neću biti vitez čak, što ruši veterka, između ljudi je ljubav stvara bolji san i rađa lepši dan, stvara bolji svet. Nek svud ljubav sja i ljude neka spaja, za nju živiš ti, za nju živim ja, nek ceo svet za ljubav zna. Pozdravite učesnike današnjeg programa. Pa ih molim da ih... Najzaslužnije da je ovaj program bio ovakav kakav je bio. Inače, učestvovalo je oko 150 učenika, a želeo bih posebno da pozdravite oni koji su radili sa učenicima. Scenariju i režije ove predstave je uradila Ljiljana Perišić-Busar. Scenografiju je sa decom uradila u stvari Marta Buterer-Kiš. I nastavnik Jano Štarko. Koreografiju uzvala Bojana Petrović. Kostime također Bojana Petrović i Sonja Subajac. Sa horom je radio Andrija Grujić.
sa malim horom i učiteljica Gordana Todorović. Hol, u stvari hodnik između hola i fiskulturne sale je ukrasila učiteljica Dragana Uzelac sa svojim učenicima. Tehničku podršku je dala bibliotekarka Velinka Stanković. Hvala vam svima što ste došli u ovako velikom broju i još jednom sretnih slava. Αγνή Παρθένε δέσποινα, αχράντε Θεοτόκε. Νύμφια νύμφευθε, Παρθένε μην τυράννασα, ανέδροσετε πόχε. Νύμφια νύμφευθε, υψηλότερα ουρανών ακτίνων λαμπροτέρα. Νύμφια νύμφευθε, παραπαρθενικών χωρών αγγέλων υπετέρα. Νύμφια νύμφευθε, εκλαμπροτέρα ουρανών φωτός καθαρός.